Slušate Radio Berane. Informativno, zabavno, drugačije. Vikend počinje sa Inbox radio magazinom. U utorak veče u sali Centra za kulturu u Beranama ispunjeno je do poslednjeg mjesta. Koncert je održala beogradska grupa Legende. Ekipa Inbox radio magazina je bila na licu mjesta. Prije početka njihovog nastupa razgovarali smo sa Ivanom Milinkovićem, pjevačem ovog sastava. Šta nam je on sve rekao, poslušajte. Evo na samom početku, dobrodošli u Berane. Hvala, lepo vas našli. Dobro mi vas našli. Kakvi su Beranci kao publika, kako je bilo prošle godine za Dan žena, kako će biti večeras u Beranama? Super je bilo, eto da, ne znam koji je datum bio prošle godine, bio podan dan? 10. Dan 2 posle. A danas je 15. Danas je našem Lazi rođendan, a 11. je bio Daš u Cirihu. Što kaže, neko u Cirihu slavi, neko ovde. To su godišnjaci, tako da je, boga mi, okrugla cifra njima dvojici. A da vam kažem, prošle godine smo imali, prvi put smo bili u Beranama, ako vam budem rekao recimo da je publika, naša publika je onako kroz sve ove godine i decenije, 2,5 i skoro 3. decenija, još malo pri kraju, zaista ona verna publika i da je s godinama nekako ta euforija se povećavala. Mi 27. godinu gazimo rada, a postoje euforija našim koncertima, najveća euforija našim koncertima, mi smo to više puta rekli u Podgorici. Ništa nije dalje, mnogo dalje i beranska publika, pošto ste tu negde vi svi nekako, valjda, ja sam sklon da kažem da još uvek ima onog što kaže sunca na kraju tunela i svetlosti, da u moru kakofonije i svega i svačega ljudi prepoznaju nešto što je originalno, što je svojstveno sebi, kao što je naša muzika, zato što se mi nismo, onom rečenicom to se traži, gleda da dodvorimo nekom, mi smo radili na svoj način, radimo i dalje, modernizovali naravno zvuk i tako dalje, ali ostali svojstveni nekim svojim principima i onome kakva muzika treba da bude kvalitetna muzika sa ovih prostora, da li odavde, srpskih, sve je to naš prostor, tako da svi smo mi jedno na neki način, tako da je ova publika prošle godine imala priliku, kažem ja, prvi put sam imao priliku da se družimo sa Berancima, a 27 godina smo na sceni. Dobro, tako je slučaj hteo. Jedne godine smo samo bili u onoj hali koja više ne postoji, ali to je bilo nešto kratko i od tada rekli su, gledat ćemo sigurno, evo ova sala koja je bila prošli put puna i sad je i juče sam dobio informacije, pre neki dan u stvari, prekjuče iz Podgorice, mi smo bili u Cirihu pre 2 dana, to više ne znam ni gde smo, da je prodato, da je rasprodato ta 2 tamo koncerta Kica, da je i Nikšić, mislim super je stvarno, i znate šta, ako vi radite tako, iz godine u godinu dolazimo i sve rasprodato, to dovoljno govori o tome da imate vernu publiku i nekako, došli smo u fazu da imamo jedno stvarno veliko poštovanje publike. Znate, vole vas ljudi. Euforija, sve to okej. Euforiju pre svega prave klinci kad su u pitanju neki mlađi naraštaji, ali čak kad stariji prave to, onda je to zaista vredno pomenuti. Pogotovo što je naša, dobro, nama iz godine u godinu se generacija nekako uprosečuje u mlađe, nekako pomlađe zaista. Dosta mladih, puno mladih dolazi, ali to govori ishodno tome da ljudi kako malo sazrevaju, kapiraju ovo što mi radimo i vjerojatno dobiju tada na težini. Eto, to je to. Tako da vam kažem, evo konkretno, posle godinu i 5 dana, tačnije od 10. prošle godine do 15. ove godine, imaće beranska publika da čuje nekoliko novih numera. Neke su u fazi rada, u studiju smo još uvek, ali ne stižemo u studiju da završavamo neke koje smo krenuli, ali ima novih i neke koje smo odabrali za ovu sezonu koncertu, tako da odnosno na prošlu godinu sigurno jedno 5-6 numera drugačijih i ono što su hteli, zbog čega su došli prošle godine, sve one numere koje su u grupu Legende na neki način i stavile, eto, kod njih, kod naše publike na pijedestal, zato i dolaze. Tako da i večera će biti nastavim jako lepo. A čija ideja je bila da nastupite i prošle godine, a i da ste večeras ponovo u Beranama? Pa, znate šta, ideja ljudi domaćina ovdje iz Berana, evo naš
Ljubo Kaličan, organizator, da kažem menadžer za ovaj prostor već neku 10. 11. godinu i mi radimo, sarađujemo jako lepo, ostalo se na tome da gde mi dođemo jednom, kaže to nije poslednji put, to je sigurno. I nekako je ispalo da prošlu godinu da budemo u Beranama oko 8. marta, to su bili ovi koncerti potom i u Podgorici i Nikšiću naravno i onda je to serija, evo danas smo tu, sutra je prekstra put Podgorice, tamo smo 2 koncerta, 2 dana i onda Nikšić. Na sjeveru Crne Gore ranije niste tako često nastupali. Nismo, bile su Pljevlja pre 7 dana u Pljevlji. Bili ste u Mojkovcu, u Belom Polju, Sveto Srpska akademija. U Mojkovcu smo bili krajem decembra, jer je bilo pretprošle godine krajem decembra je bilo, onda je ispostavilo se kao da je došlo vreme, godinu dana, i onda su gledali neki datum da našto da bude fino, onako i za njih i za nas. I eto u Mojkovcu u Pljevljima pre 7 dana, po Bosni 4-5, po Srbiji jedno 15-20 koncerata. Radi se stvarno, hvala Bogu, ima još. Odlično. Spadate u izvođače koje slušaju ljudi od 10 do 80 godina, da tako kažem. Ima svaki klinaca od 5 godina koje su roditelji naučili, koji normalno ne mogu da nauče da uđu u jedan, kako bi mi rekli, u dubinu sadržaja, čak i deca sa 10 godina treba biti zreo. Ali se to dešava, da puno deci ima koje peve naše pesme, da li zbog roditelja, baka i deka, istina je da stvarno, dobro ste, ma čak i od 5 do 8 do 95 godina, verujte, imamo publiku i ona se godinama, kažem, podmlađuje, ali to su ljudi koji su nekako, kad bi rekao zreli ljudi, zrela publika u proseku, naučili da nešto ako je kvalitetno, da ga umeju da cene na pravi način, znači bez neke lažne euforije ili neke euforije zbog nekih isfriziranih momenata u žutoj štampi, da je strade o televiziji neko i ovo ono, nego zato što je to jednostavno rad koji je rezultirao svim ovim zbog tih godina, decenije, 2-3 decenata, nije to malo. Tako da je to, kad kaže neko došao je tu, radio nešto, postoje neko na to kulturi preko noći, ali to nije isto kao kad se radi 20 i nešto godina, pa uzmite koliko njih večeras dođe koji su mlađi od naše karijere. Kažete da su žene vaša najvjernija publika, šta je sa muškarcima? Pa i muškarci su, a to je istina, kad kažu žene da aludiraju na ono kao muška grupa, pa kao, pa dobro, pre svega su žene prepoznale, kažem, isto tako kvalitet, ali zbog te emocije, ne bi mogla da se izrazi da nema kvalitete, ne bi kvalitet što izraže da nema te emocije, ali u svakom slučaju muškarci su ti koji razbijaju tu sugestivnu crtu ili dozu sumnje da je to zato što je muška grupa i tako dalje. Muškarci slušaju naravno zbog toga što slušaju muziku, naravno. Ne sam pričao o muškarcima koji gledaju to nekad drugačiji. Ja to ne znam, da. Ali u suštini to je nešto što upućuje na činjenicu da grupa Legende, zato što je zaista, što smo izdržali svih tih godina da ostanemo svojstveni sebi, možda neki način, ne možeš ti ljude da kupiš potezom nekim, i ne kupuje se publika, ne kupuje se to, nego jednostavno to se sretne, što kažu, sreća se sretne. Mi smo se sreli na nekoj liniji gde se prepoznajemo i publika i mi kroz svoj rad, oni kroz svoje afinitete, tako da to kad ne izneverite, kad se jednom upoznaju, oni sa nama, mi sa njima, i vi to ne izneverite i oni s naše, mi sa naše prema njima i oni s njihove ka našoj strani, onda to ostaje stvarno. Imamo ljude unazad 20 godina koji i decu su dobili, i deca se verila pojedina, verujte, zaista puno slučajeva imamo i to je velika stvar. Možda samo delimo tako malo mlađe, nisam baš tako Nekako smo navikli da ste vi zaštitna lica Radio Televizije Srbije i PGP RTS-a, međutim u jednom trenutku ste se pojavili u Grandovim emisijama na televiziji Pink. Otkud vi u toj čitavoj priči? Pa jeste, mislim, malo je tu i Sale rekao da, sad kad su Legende tu, slušali smo i poslednji Bastion. Međutim, ne, mi smo drugari, dobri sa njim i tako dalje. On je veliki profesionalac, mašta ljudi pričali i mislili, jer ono što je on, da je to krenuo kroz neki, to ljudi gledaju opet sugestivno zbog toga što je zaista tu sve i svašta prošlo. Tako je, ali da je krenuo kroz neki rok, ljudi bi u roku ili u popu mnogo manje prepoznali neke bljuzge nego u narodnoj muzici. Samim tim je bilo mnogo više povika. A imate vi bljuzgi i nekih jeftinih stvari u klasičnoj muzici, samo što to ljudi ne prepoznaju.
pozor, jer jednostavno ne znaju tu materiju. Kad je poznaju malo bolje kroz ovo, onda kao ovo je bez veze. Međutim, mi smo išli onim, ne može nas neko da unizi ili mi sebe time što dođemo na neku scenu, nego ta scena koja je izuzetno profesionalna, možda najlepše izgleda, jedna od najlepših scena i studija, može samo grupa Legende time da učini da to poraste na neki drugi način, da se afirmativno posmatra naše gostovanje. Međutim, kroz neko vreme smo shvatili da Saša izuzetno dobro radi svoj posao, stvarno, i da izuzetno profesionalno radi i tu ima kvaliteta i tekako, samo je stvar u odabiru, prepoznavanju stilova, u prezentaciji svega toga i znate kako, kao i sve drugo, kada dajete u velikim količinama, onda je malo sumnja na kvalitetu. Ja sam ovih dana i upravo večeras kad pričamo o ovome, to snimaju se, te nikad nije kasno, taj žiri, jer sam ja tamo sad u nekom, nazovite stalno nekoj postavci, već 3-4 emisije su snimljene, ima tu zaista, to je isto jedna od emisija, kaže, jedna od najpopularnijih, ako ne i najgledanija od tog takmičarskog tipa pevačkog, a mnogo i zaista ima i previše, preterano je, i to je možda jedna od najgledanijih, ako ne i najgledanija emisija i verujte da ono kao neko koju žiri doživljava jako, to je jako zdravo, spremljeno, ljudi prilaze bez ikakvih nameštaljki, ja to mogu da kažem kao neko ko stoji iza toga, u prvom licu se izražavam, i da dolaze zaista talentovani ljudi koji već su afirmisani u nekim svojim, u pevačkom smislu, ti koji stalno takmiče, samo jedna mala aluzija da ne dužim vezano za to pitanje, tako da izuzetno je dobar i naziv emisije i mnogi ljudi su shvatili da postoje neki koji jako vrede, ali nije bio faktor vreme, mesto, čovek da bi se bavili time i da bi isprivili površinu u smislu nekog većeg čujenja za njih preko, razumete, radija, televizije i tako dalje. Eto, to je to. Hoću da kažem da sve to što se dešava, postoje i vrlo, vrlo pozitivne stvari oko toga zašto je to tako. Imate duet sa bosanskim pjevačem narodne muzike Halidom Bešićem. Kako je došlo do saradnje i zašto baš zajednička pjesma sa njima, ne recimo sa Miroslavom Milićem? Pa eto. Mislim, bio je pitanje logično. Da ste mene pitali, ja ne bi nikad pretpostavio da ćemo Halid i ja, uz poštovanje Halida, ima tih pesama na početku njegove karijere koje se mene sviđaju, to je njegovo bilo, međutim čak vidim da i on malo, svi smo mi skloni nekim, ne greškama, nego nečem što se zove prepoznavanje nekog svog pravog stila, pa i ja neke pesme kad čujem moje, neke su mi manje, neke više vredne, tako da i Halid ima toga čovjek od sebe, međutim Halid je neko ko je jako cenjen na tim prostorima tamo, vole ga ljudi u Srbiji, on je svoj pečat neki ostavio, ima lepo prepoznatljivu boju glasa i onda jednom prilikom, ne znam gde je dao za neki medij je rekao da ono što mu se sviđa zbog svih ovih godina koji su bile podela ratova i svega, a sa prostora Srbije, kada je pričao o prostorima Srbije, kaže između ostalih par imena, tu i grupa Legende koju jako ceni. Onda smo mi sasvim slučajno došli do toga da se nađemo s tim prijateljem koji je zajednički prijatelj naš i njegov u Sarajevu. Hajde da se povežemo, onda Daša napravio pesmu, što ne bi napravio neki duet, zanimljivo, čovjek ceni, mi vidimo da ga tamo vole, što ne bi mi napravili nešto što će biti zanimljivo, naravno, saradnja koja će da učini nešto plodno za njega i za nas. Ali nikako sa namerom da sad mi se dodvorimo nekome, jer znate šta, i to da smo radili, ljudi koji prepoznaju nas bi rekli, nije to vredno toga, to je jeftin potez, ne, ispostavio se sasvim ispravan. Njemu je leglo jer smo napravili taj tamburaši kao gradska, neka ima urbanu, ima i tu šansonjersku crtu u sebi, ima urbanu u stvari, a ima i tu sevdaha ima. Tako da je kao neki gradski urbani sevdah. I to je ono što je jako bitno. Ne pitaj što se svako jutro budim u mora. Ne pitaj što u srcu krijem, što sam uvek sam. Ne pitaj, ništa ne pitaj me, kada već sama znam. Sve vaše koncertne turneje uglavnom počinju iz Sava centra. Kada ćete Sava centra zamijeniti sa Arenom Beogradu? Pa ne, znate zašto nećemo? Zato što je veliki zalogaj uzeti Arenu
svake godine, a pogotovo u našem slučaju ove vrste muzike, da jedno 5 godina se ne pojavljujemo, mogli bi, ja mislim, mislim da bi napunili arenu stvarno, onako da bude sedeća, ne dole da se stoji, jer obično naša publika je ta koja voli da sedne, mislim da bi mogli, ali mi se svake godine pojavljujemo, iz tog razloga mi se pojavljujemo i u svim ovim gradima jednom godišnje, zato idemo na varijantu da budemo sveži, da budemo prisutni i da nas onda ima svake godine u jednoj doziranoj dvorani. Jer realno mi recimo da imate ovdje ili u Podgorici evo hala, mi halu ne bi mogli da punimo, i drugo svake godine da je punite tim teže. Treće i osnovno, ono najvažnije je što naša publika koja zaista je takva kakva je, ne bi toliko baš došla da sedi na onim plastičnim stolicama na nečemu, ipak je ovaj prostor koji iziskuje malo je ušuškaniji, više fokusa na ono što mi radimo, lepše je, onda samim tim je to, ja bih volio da su veći prostori, jer mi zaista, kako se publika iz godine u godinu širila i broj se povećavao, zahteva da bude bar 1-2-3 puta već. Ali je takva situacija, šta da radimo, i onda, shodno tome, mi se pojavljamo svake godine jednom i svi gradovi gde dolazimo u proseku su 500 mesta, jer su to dvorane oko 500 mesta, negde 700, negde 1000, neke su samo 2-3 hiljade. Tako da eto, ima nekih novina ove godine, prvi put recimo, evo pojavljamo se, Bože zdravlje, i 6. maja u dvorani Vatroslav Lisinski u Zagrebu, prvi put u karijeri, znači to je opet jedan ulazak na velika vrata zaista i na to tržište, tako da vidjet ćemo, ne znam, mislim, ima puno toga, i Makedonija i još ne Slovenija, nešto smo bili samo jednom, ali to eto tako, ostalo je, još uvijek nema nekog tog sluha za to kad je u pitanju ova muzika, vjerojatno je tako ne doživljavaju da je za velike koncertne dvorane, mi smo neko ko nastupa samo u velikim dvoranama i na tim trgovima, ali smo naravno, evo ovih dana smo imali recimo u jednoj hali da je bilo 1000 i nešto ljudi u Cirihu, gde ljudi dolazi, gde je to upriličeno za takvu svrhu, stolovima, svećnjacima, je jako lepo bilo stvarno, i za igru, apsolutno, sa neka 2-3 bloka. Tako da, eto, i to je razlog što ne idemo u arenu, nego do sada smo imali 55 koncerata u Sava, ove godine bi 55 i Sava centar. To vam je u prevodu nekih 16-17 punih arena, od 95. godine. Ko se bavi matematikom, neki izračun. Imali ste preko 2000 koncerata širom svijeta, znači kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Gdje ste do sada sve nastupali? Pa veliko su do sada. Ja mogu sad da kažem da nismo bili u Južnoj Americi, nismo bili, i nismo bili u Africi, da, i nismo bili na Antarktiku, Arktiku, nismo bili, sve ostalo, dobro, Japan. Ja sam imao prilike ranije Koreju i tako dalje, da, ali ovako kao grupa Legenda, znači ostalo Azija, Kina, tamo to, ali zaista sve smo mi to obišli i verujte da posle toliko godina imamo energije dalje da puno toga kažemo, kao ono što sam rekao malo pre da će večeras čuti neke nove numere, publika se uvećava. I ono što je bitno je da je nekako dobije na težini ova priča, zato što nešto dosadi, ali ovo kroz ovo vreme da se sve svašta pojavilo, da ima mnogo toga sličnog, mi smo opet neko ko je poseban. Mi sinovim za neku posebnost. Ako nas neko ne voli i kaže ne sluša to, ne može da kaže da nije kvalitetno. Makar to. Ali da ne sluša i da voli nešto drugo, apsolutno se slažemo, pa ne može svako da voli nešto, mislim, različiti su ukusi na kraju kraja. Kako bi onda nazvali vašu vrstu muzike? Postoji li naziv? Nema, ja mislim da, pa znate šta, mi smo kroz vreme neko, kad smo pravili jednu malu licitaciju vezano za sajt, svoje vremeno, pre jedno 7-8-10 godina, bilo je neki etno pop, etno nije, nešto neka urbana, nazovite, kao narodna muzika, pa onda neka, nije ni urban etno, ne možeš, kako god okreneš, ima primjesa jednog, drugog, trećeg, zato što smo mi kroz karijeru, ja i dan danas koketiramo malo s tim stilovima, u smislu da zaista možemo dosta toga da izvedemo i da imamo jedan širok onako zahvat u dijapazonu, znači stilova. Samim tim smo jako često nezgodni za svrstavanje, za kliše. A jako je lepo kada niste u klišeu. Kad ne mogu nigde da smeste, to je jako lepo, jako prija. Niste u klišeu, tipa tih uređivačkih politika na radio, TV stanice i ostalo, dali ste na pop listama narodnim ovim onim. Nekada smo to bili u vrhu tih lista svevremeno, onda prošlo neko vreme, grupa Legenda se izbrandirala tako kako je. Ko voli, voli, ko ne voli, ne voli, zdravo. Ko prepoznaje, ko ne prepoznaje, opet zdravo i tako. Družite ste i sarađivali ste sa Borom Čorbom. Kako vam se čini njegov angažman u Pinkovim zvijezdama?
Bora je, ja mogu da kažem ono kao neko ko Boru zna ovako, on je Dašin kum. Bora je neko ko je u Pinkovim zvezdama već dugo u stalnom ovom, kako bih ja rekao, u stalnom je angažmanu i čovjek koji ima jako dobro uvo. Pa kako da nema dobro uvo kad je rekao Ivan će da bude u grupi Legende najbolji pevač, misliš šta sad dalje, kako mogu da kažem za njega nešto loše. On je Dašin, oni su kumovi, on je krstio mlađeg sina Marka Dašinog, na kraju krajeva krstio grupu Legende, u Legende se u početku, ko nije znao, mnogi ne znaju, možda i vi ne znate, zvala grupa Čarolija, onda je to bilo malo onako, ajde, pa se za to vreme kao Čarolija, nešto Čarlija, ajde, i onda je Bora rekao, ma Legende, vi ćete biti Legende kafana u fazonu i ispostavi se, kaže, vi ste mene zeznuli, vi ste to prevazišli odavno, vi ste postali sad naše kolege, u pravom smislu, punite na svoj način prostore, mi na svoj, tako da. Tako da je Bora neko koji, naravno, bard u tome što radi, stari roker, prevejani lisac i mnogi njegovi komentari koje sam čuo, apsolutno stoje na mestu su i s potpisom je tamo i s argumentima je tamo gde sedi. Da li ste čuli, i ako jeste, kako vam se čini pjesma predstavnice Srbije za pjesmu Euroviziju ove godine? Nisam još čuo. Evo, verujte, nisam čuo, čak sam i čuo, ne mogu se setim imena i prezime, ne znam ko je ta devojka. Sanja Vučić. Ivana Negativ je pisala pjesmu. Dobro, ako Ivana pisala, ne znam kako piše, Ivana je odličan pevač, sjajan vokal, interpretator, to svi znaju koji se bave muzikom, ali kako je napisala numeru, ne znam. I ne znam ništa o pesmi, jer ne znam, nisam ne čuo. Nismo bili tu, što kaže Daš, nismo imali vreme. Stvarno, realno. Počeli ste u Beogradskoj operi i operu za minulim legendama. Kako? Ajde da nečim zamenim operu. Pa dobro, jeste, istina je da sam ja bio tamo dugo, ali istina je i da sam napustio Beogradsku operu, ja sam tamo išao uzlaznom putanjom sve vreme. Imao sam ponude da idem i preko. Za preko je falilo još nekih kockica, kao ono što sam rekao, faktor čovek, mesto, ovo ono. Međutim, i mi smo se nazad, nekako se pokazalo ta šestorka i Ivan kao pevač da je najbolji i onda smo se dogovorili se vratim nazad. U Beogradskoj operi, kao i svakoj operi u današnjem vremenu, sem nekih loša situacija, finansijska, materijalna, ja sam htio da idem napred, pa sam našao u ovome neki original, možda se brendira na svoj način i da ja opet i dan danas kada negde nešto otpevam, pročistim grlo nekim operskim marijama, odnosno nekim napolitanskim pesmama koje su bliske tome što mi radimo i onda danas na carini kao policija, ne znam ovo ono, a je tu Daša Legende, pa tu je Daša, dobro, tu je šef, ali je li Pavarotti tu? Ja kao nisam Pavarotti, kakav Pavarotti, ali tako te doživljavaju. Tako da eto, to je to i onda normalno da smo u jednoj, kako bi rekao, prilici da sve ovo što smo radili godinama dokazujemo na pravi način pred publikom gde nema zveckanja ajscegom, tanjirima, može i to, ali pre svega da se fokusiraju na našu, ako smijem tako da se izrazim, umetnost u smislu izražavanja, pisanja teksta, muzike i svega, ovako, zakucani za stolicu i ako ih pomerim ja ovako iz ose, onda sam napravio pravu stvar. Ništa ne pitaj me kada me sama znaš sve, od me nema u srcu tvoj, ne treba. Slušate Radio Berane. Informativno, zabavno, drugačije. Vikend počinje sa Inbox Radio magazinom.